Od kada su počeli radovi na rekonstrukciji ulice Lava Tolstoja krajem maja, do sada su završeni radovi na izgradnji gasne mreže, kišne kanalizacije i na rekonstrukciji vodovodne mreže. Trenutno se priprema i sama saobraćajnica za asfaltiranje, a radi se i na postavljanju niskonaponske mreže. Radovi na elektromreži su u odnosu na sve ostale radove počeli kasnije zbog novca, kazuje za televiziju Pančevo Đurica Resanović iz javnog preduzeća Direkcije za izgradnju i uređenje Pančevo. Imali su oni neke svoje probleme, da kažemo, oko finansiranja materijala i svega, da ne ulazim u to, uglavnom čekali smo ih neko vreme, oni su napokon krenuli i radovi idu relativno dobro, jedino što su kasnili, naravno, idu dobro svojim tokom, znači do Sterine ulice su završeni njihovi radovi na kabliranju na niskonaponskoj mreži, tako da mi sada pratimo kako oni završavaju i dalje krećemo sa radovima na saobraćajnici. Kako napreduju radovi, tako će se redom zatvarati i saobraćajnice. Od ponedeljka sledi obustava saobraćaja na raskrsnici ulice Lava Tolstoja, Milke Marković i Ljubomira Kovačevića. Biće zatvorena raskrsnica, spoj, znači ulice Lava Tolstoja i Milke Marković, biće zatvorena za saobraćaj, raskopana, nasuta, rizla i tako dalje, ali jedno vreme neće biti u funkciji. I očekujemo da za jedno desetak dana po rešenjima krenemo sa zatvaranjem ulice Mihajla Obrenovića na delu, da kažemo, od kružnog toka do okretnice autobuske stanice Ljubićeva do Milke Marković. Tu će se raditi kišni kolektor koji je nužan da bi ulica Milke Marković mogla da funkcioniše, a usput je to i preduslov za dalje radove neke ulici Mihajla Obrenovića na delu prema ulici Oslobođenja. Rekonstrukcija ulice Lava Tolstoja i Milke Marković radi se u dve faze. Prva faza, u koju spada rekonstrukcija do ulice Mihajla Obrenovića, trebalo bi da bude završena do novembra. U drugoj etapi radit će se deo od ulice Milke Marković do ulice Stevana Šupljikca, zašto će novac biti dodeljen u budžetu za sledeću godinu. Kako kaže Resanović, dinamika radova je do sada zadovoljavajuća, a izvođači su zahtevali jedino da se ubrzaju radovi na niskonaponskoj mreži. U ovoj fazi radova biće završena, znači, ulica Lava Tolstoja, biće urađen taj kišni kolektor Mihajla Obrenovića, vraćen u prvobitno stanje i očekujemo da se završi, znači, ulica Milke Marković na delu od Lava Tolstoja do bivše proletarske brigade ili Mihajla Obrenovića, znači pre zime, kako ne bi bilo problema građana zbog prolazaka i tako dalje. Znači, očekujemo da završimo kompletno radove do zime na delu, znači i Milke Marković sve do bivših proletarskih brigada ili Mihajla Obrenovića. Vrednost prve faze radova je oko 120 miliona, dok za drugu fazu je potrebno samo oko 16 miliona dinara.